pojavila se informacija navodno da jedan bogataš iz Švedske apsolutno i ludi za Miljanom Kulić. Pa kažu neki ljudi, razriješit će je svih mogućih dugovanja ukoliko to i ima. Na društvenim mrežama prokrenula se lavina komentara da navodno ima momak iz Švedske koji jednostavno želi da bude uz Miljanu i odlučen je da plati čak i 50.000 evra. A Marija Kulić je postavila te neke poruke, pa tako u tim porukama i stoji. Reci Miljani, čitala sam na Facebooku, milioner iz Švedske je odlučio da kešira 50.000 evra za nju. I tako su se poruke samo nizale. Jednostavno, komentari po društvenim mrežama su ko je taj misteriozni momak i da li je on spreman da zaista plati 50.000 evra za Miljanu Kulić, s obzirom da to i ne bi bilo ništa strano, jer Miksi je jako popularna reality učesnica i čim ste popularni, naravno će se mnogi kačiti za vaše ime. A da li će se on zakačiti za ime Miljane Kulić i iskaširati 50.000 evra za nju i da li postoji uopšte taj bogataš iz Švedske koji bi tako nešto i uradio, to će vrijeme da pokaže, ali jedna interesantna priča po društvenim mrežama pokrenula je lavinu komentara, pa tako komentari bili su šarenoliki. Neki su bili za to da zaista možda i postoji tako neki čovjek koji bi platio 50.000 evra da riješi sva dugovanja ukoliko ih ima Miljani Kulić, a naravno bilo oni komentara koji su i pričali ono što je babi Milo u snuju se snilo i ništa od toga nije tačno. A da li je to tako i da li je to tačno ili nije, ostavit ćemo na vremenu da isprati.